manifestacija koja se održava, brojne poznate ličnosti i Bojan Bjelić. Bojane, kaži mi kako je došlo do tvoje saradnje sa ovom manifestacijom? Pa organizatori ove akcije su me pozvali da podržim akciju, sa zadovoljstvom sam došao. Smatram da mnogi ljudi nisu svesni koliko je učestala ova bolest dijabetesa i mislim da jednom redovnom kontrolom i na neki način prevencijom mogu da spreče mnoge stvari, mnoge bolesti, uključujući i dijabetes. Tako da ovde sam na štandu sa ostalim mojim kolegama i ljudima koji su oboleli od dijabetesa i ovde na štandu imaju svi prilike u ušću da ko želi da izmeri nivo šećera u krvi, to može da uradi ovde. Da li ti redovno treniraš? Redovno treniram, podržavam apsolutno zdravu ishranu, treniranje, zdrav način života i na neki način apelujem jednostavno da odlazak kod doktora treba da bude na neki način lična higijena, kao što se ide kod frizera, zubara i tako dalje, odlazak kod doktora gde se čeka krv, nivo šećera i ostale stvari, mislim da to treba da postane svakodnevnica svakog čoveka. Kaži mi, koji su tvoji novi planovi, spremaš album koji treba da izađe sledeće nedelje za City Record? Tako je, posle tačno 10 godina ponovo izdanja za City Record, četvrti album po redu, nešto jako dobro što sam spremio u poslednjih godinu dana, album se zove Prva rezerva, promocija će se desiti u VIP roomu i ja se nadam da svi ljudi koji budu čuli album da će se isto toliko obradovati njemu koliko sam se obradovao i ja na kraju kako je zazvučao. Da li ćeš ostati veran svom fazonu? Da li je to onaj prepoznatljiv zvuk Bojana Bjelića na koji smo navikli? Pa mislim da će mnogi biti iznenađeni zvukom na ovom albumu. Zvuči dosta zrelije, dosta ozbiljnije, drugačije su pesme, drugačije neki fazon u kome se definitivno posle 10 godina bavljanja ovim poslom nisam pronašao u ovom trenutku. Tako da sve u svemu nešto drugačije od mene, ali ipak sam zadržao neki prepoznatljiv zvuk i neki fazon. Sjajno, jedva čekamo da čujemo i hvala ti. Hvala i tebi.